da ti prašta i u susret novoj zori, kaže, poleteću drugome kolasa, zabraniću hard da te love, zabraniću duši da ti prašta i u susret novoj zori. Poleteću drugome kolasa. Imam za njega u radiju. Slađo moja, slađo! Čega? Slađo, rekao mi je Zola da se... Sjeti, Lilice, moja, mać! Oćemo, oćemo. E, govno. Slačka, platit ću ti da doješ Soma dinara da te pitan od večera s ekskluzivu vezanu za tebe. Legendo moja, rekao ti je Zola da se spremiš, doće, posle to treba.